ideja, kao ideja za bilo koji produkt, za bilo koji startup je totalno bezvredna. To ljudi moraju da znaju. To je, to nema nikakvu vrednost dok se ne okupi tim oko te ideje koje može tu ideju da lansira i da plasira na tržište. Poštovani slušaoci i gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu Netokracijinog Office Talks podcasta. Danas govorimo o jednom mladom startupu koji je nedavno primio investiciju od 200.000 dolara za dalji razvoj. Pre nego što krenemo, mali podsetnik, pretplatite se naravno na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovijim epizodama. Također, Office Talks možete pratiti i putem audio platformi, linkovi su dole u opisu. Moj današnji gost je Mihajlo Nikodijević, co-founder i CEO startupa Tapni ili tapni.co. Mihajlo, dobrodošao. Hvala na pozivu, Marko. Pozdrav celoj ekipi Netokracije. Hvala ti. Nedavno ste primili investiciju od 200.000 dolara, pričat ćemo naravno o tome, ali mi je vaš proizvod bio jako interesantan, jako cool. Uglavnom je danas malo teže u ovom svetu koji mi pokrijamo da negde vidimo jednu ekipu koja pored softverskog proizvoda zapravo da kažem ima i tu neku ono hardversku komponentu. Ti ćeš nam naravno danas objasniti koji to problem zapravo Tapni rešava. Ali ajde da krenemo negde od ono od istorije tebe i tvojih osnivača, kako ste zapravo zašli u startup vode i kako ste na kraju dana došli do ovoga što je danas Tapni. Da, cijela naša priča je zapravo dosta zanimljiva, jer onako baš oslikava onu pravu startup ekipu koja je prvo na tim hakatonima po Evropi počela se takmiči. Jednostavno, hteli smo više da pored svojih poslova uvek imali smo neke ideje da se takmičimo, volili smo taj takmičarski duh i osvojili smo, imamo zapravo iza našeg tima, zajedno sa sva tri člana ekipe, sva tri co-founder, imamo pet osvojenih hakatona u Evropi. Dva u Slovačkoj, u Mađarskoj, u Beču i u Srbiji. Tako da to je počelo onako naše zajedničko putovanje kroz te hakatone i prvi startup 2019. godine koji sam ja zapravo pokrenuo zajedno sa njim, sa svojim bratom Aleksandrom i sa najboljim prijateljem Milošem. Preko tog startupa i te ideje smo zapravo ušli u ceo IT, zbog toga sam odlučio da studiram jer nisam znao kako da napravim, kako da tu ideju pretočim u realnost. Radilo se o Wi-Fi-u za goste, za gastronomiju, zato što su moji roditelji imali i dalje imaju restoran i kafić u Srbiji, restoran u Austriji. I onda sam odlučio, došao sam na tu ideju da prikupljam kontakt podatke od gostiju preko Wi-Fi-a kako bi im slao te newslettere. I to sam zapravo razvio, tri puta smo prepisali ceo kod, zato što i tu smo napravili tu najveću grešku koju startupi čine, to je zapravo to kasno lansiranje produkta. Ta nesigurnost u biznis da nije produkt dovoljno dobar, da nije bolji od trenutnog produkta na tržištu, taj zapravo delay, to kašnjenje. Over development, over engineering, tako da lansirali smo produkt nakon godinu dana, nakon što smo imali tu prvu verziju, mi smo mogli još godinu dana pre toga da lansiramo. Međutim, to neiskustvo u biznisu, taj strah od otvaranja firme, od tog novog zakona privatnosti podataka, legalnih svih finansijskih tokova, mi nismo znali, mi smo ono programeri, uživali smo o tome da pravimo aplikaciju, produkt, niko nije od nas hteo da se fokusira toliko na biznis. I kada smo došli u taj A1 startup kampus, kao ovaj A1 što postoji u Srbiji, oni imaju program za podršku startupova, samo su nam rekli da smo zakasnili tri nedelje. Primili su drugi startup sa sličnom idejom koju smo mi znali, koji su imali dosta loši produkt, ali su pre nas pokucali na ta vrata i oni su sa A1 ostvorili partnerstvo u celoj Austriji i koriste infrastrukturu A1, sve njihove postojeće mušterije, lansirali su svoj produkt nenormalno i ono razbili nas što se tiče poznanstva i tako dalje. Tako da sam tada već osetio tu gorčinu kašnjenja sa izlaskom na tržište i odlučio da šta god bude sledeće, da to bude vrlo rano, ne toliko rano kao neki blockchain projekat, na primjer sada na kome smo radili ja i Miloš godinu dana, mi smo se zaposlili u tom startupu zvanom Morpher, pravili smo tamo menjačicu za kriptovalute godinu dana zajedno, tako da bili smo prvi zapošljeni, to je vrlo bitno da se kaže jer se tada pravi sve od nule, tada se kuca prva linija koda, tada se sve pokreće, tako da smo mi tu za godinu dana videli da
dosta znamo. Videli smo da možemo da napravimo jednu platformu koju je finansirao Tim Draper, koja ima hiljade korisnika na dnevnom nivou, na kojoj se baziraju toliko transakcija na blockchainu i tako dalje, tako da smo videli da imamo to znanje, da smo stabilni i da možemo sami nešto kasnije da, da pokrenemo na tom globalnom nivou, na svetskom nivou. Tako se rodila ideja za Tapni u doba korone. Verbify, taj naš prvi startup za Wi-Fi, je naravno nastavili smo sa prodajom, nismo odustali, sakupili smo tu prvu kritičnu masu klijenata od 30 restorana lokala, to je sve funkcionisalo, ugovori su i dalje tu, revenue i dalje tu, to ništa nije zamrlo, tako reći, ali i u to doba korone, u doba lockdowna smo mi otkazali sve subskripcije klijentima, da ne bi raskinuli sa nama, opet nisu imali goste, jednostavno cela Austrija je bila zatvorena, tako da kada smo došli u Srbiju, u to vreme lockdowna, zatvorili su nas i ovde kući, zato što smo došli kao strani državljani u Srbiju. 28 dana lockdowna je bilo dosta vremena za brainstorming, za razmišljanje šta bi mogli dalje da započnemo. I to je ta psihologija kada se nešto u životu isprazni, kada nešto se desi i onda nešto se prekine, uvek dođe nešto novo. Ceo naš revenue je ono pao na nulo i samo sam razmišljao šta dalje, kako dalje, šta mogu dalje da pokrenem, ali ovog puta to mora da bude dosta skalabilnije i mora da bude na tom svetskom nivou, zato što Verbify kao lokalni Wi-Fi sistem, neko je morao da dođe fizički sa opremom, da postavi priču, da objasni. To su klijenti koji ne znaju da kupuju online, oni su opet ciljna grupa koju moraš lično da prodaš. I to je mnogo teško za skaliranje biznisa. Jednostavno, nismo mogli da razmišljamo uopšte ni za Nemačku, čak šta, zato što bi morali tamo da angažujemo neke prodavače, tehničare i tako dalje. Tako da, Verbify je mogao da ostane i to je ta najveća razlika koju startupovi takođe prave, koju smo mi napravili. Startup je nešto što ne može da se zove kao Verbify. Verbify je opet neki lokalan biznis. Ako neko pokreće startup i fokusira se samo na Srbiju, u mojim očima to nije startup. Ne znam u kako bi se vodilo, pa dobro, ali... Da, mislim, pazi, definicija je visokotehnološka kompanija sa mogućnosti brzog izraznog rasta. Nažalost, veličina tržišta ti uslovljava tu veličinu rasta. Tako da... je, ali startup podrazumeva takođe tu skalabilnost. Ja bih ga sa time povezao. Dokaz da je nešto startup, to je to otvaranje novih tržišta. Tako je, da. I to mora da bude lako, ne treba da bude mnogo teško. Tako reći, kao što bi bilo u pitanju sa tim prošlim startupom koji je zapravo više lokalan biznis. E sad, spomenuo si da se zapravo tokom lockdowna negde imali dovoljno vremena da razmišljate o svom novom startupu i o njemu zapravo danas i pričamo, tako da ajde ako negde ukratko možeš da nas uvedeš šta je zapravo Tapni, koji vi to problem rešavate i šta je vaš proizvod? Da, Tapni je u jednoj rečenici digitalna vizit kartica. Nastala eto u doba lockdowna. Nije bio neki networking event da nam je ta ideja došla na tapetu da je razvijamo, već smo tu ideju, taj sistem poznavali još prethodnih godina. Videli smo da NFC tehnologija postoji na iPhoneu tek od iPhonea 10. I još tada smo razmišljali nešto da pokrenemo pomoću NFC tehnologije, zato što su nas razni prijatelji povezivali se tim NFC karticama, istraživali smo tehnologiju, poznavali prethodno preko tih loyalty kartica, onog loyalty sistema, pokušavali smo nešto slično da razvijemo i to je zapravo bio trenutak kada smo mi više se upoznali sa tom NFC tehnologijom. Znači od iPhonea 10 postoji ta mogućnost postoji mogućnost. NFC reader, NFC čitač je upaljen u pozadini 24/7. Nalazi se skroz na vrhu telefona u pozadini i dovoljen je samo da eto, tapnete taj telefon od pozadi i on će dobiti taj jedan pop-up. Da. Znači zapravo vi, da kažem, pravite taj stiker koji aktivira NFC na telefonu, dakle, znači evo, možemo to sad eventualno i da testiramo. Evo, Naravno, nismo probali. Aha, pa ajde da probamo, što tebe, ne. Pre toga, ko Čekaj, tebe. Čekaj, samo moram ovako da pomerim da bi se vidjelo na kameri. Da, znači dovoljno je da ti... Aha, evo ga. Dobio si pop-up. Kada klikneš na taj link. Evo ga, da, dobio sam pop-up i sada se da, evo, mislim, ono, čisto vidjet će se i s ove strane, ali, da, otvara se tvoja kontakt forma, to zapravo otvaraju se svi tvoji negde profili. Super tako, izgleda. Otvorio se moj Tapni profil zapravo. Da. Taj Tapni profil ja mogu da podešavam kao vlasnik Tapni produkta u Tapni aplikaciji koja je na mom telefonu uvek.
i dobra stvar, to jest najkorišćenija opcija u aplikaciji je taj direktan link, što ja u svakom trenutku kao vlasnik aplikacije mogu jednim klikom da izaberem, na primjer, LinkedIn. Sada kada bi tapnuo tvoj telefon ili bilo čiji drugi, odmah bi se otvorio moj LinkedIn. Mm-hmm. Znači, ne bi morao da ti dođeš na moj tapni profil. Nekada neko ne želi da šeruje sve svoje podatke, nego želi samo jedan link ili želi direktno na web sajt ili tako dalje. Tako da je opet jedan medium koji ne mora da bude vezan baš za tapni profil, već mogu ljudi da šeruju šta god žele. Bilo koji link, sliku, video, šta god. Na znači, baš, da. baš prava ovaj digitalna vizit karta je da zapravo, znaš sad ono razmišljam, čak i ako si ono neko iz domena biznisa, ti možda staviš sa svoje poslovne profile, ako si neki umetnik, možda staviš, na primjer, ne znam, svoj Spotify page, možda staviš druge neke stvari, tako da su mogućnosti zapravo ono neograničene. Jel da? Tako je, u Tapniju postoji preko 50-60 platformi koje može čovjek da poveže sa svojim profilom. Ali i Tinder, tako da. Postoji Tinder, postoji OnlyFans, ubacivali smo sve što su tražili. Baš dažurni, da. Što su tražili customeri, to smo ubacivali, tako da non stop traži neke nove platforme, tako da trudimo se da što više linkova, što više tih ikonica ubacimo unutra da budu dostupni. E sad, ovaj, ako možeš sa nama da podeliš malo koliko korisnika imate u ovom trenutku, koliko ljudi je zapravo negde već ono krenulo da koristi vaše rešenje, gde zapravo ljudi mogu uopšte da kupe vaše, ovaj, da kažem, stikere i gde mogu negde se, ne, mislim, kako uopšte funkcioniše, da li ja imam neku pretplatu ili samo kupim taj stiker i onda manje više sa tim stikerom, da kažem, ovaj, dalje ono sam, da kažem, ovaj, bez ikakvih daljih troškova za neko održavanje, ajde malo da nam objasniš i taj biznis model. Da, biznis model je prost. Za početak smo lansirali produkte koji se kupe samo jedan put, aplikacija je besplatna za uvek i bit će uvek besplatna za krajnje korisnike kojima treba ta jednostavna opcija šerovanja kontakt podataka i socijalnih mreža. Tapni se zapravo prodaje trenutno u tri forme, to je stiker, kartica i privezak, koji nemam trenutno kod sebe. Sva tri produkta funkcionišu na isti način, s tim što kartica ima i QR kod na sebi. Mm-hmm. Tako da strava. Funkcioniše i na tim starim uređajima poput iPhone 5 koji nema NFC. Tako da ako ti pokušaš stiker da prisloniš na iPhone 5, neće raditi jednostavno produkt. Ali otvoriš kameru, skeniraš QR kod i to je to. Tako je. Da. To je prednost kartice koja, eto, još uvijek morali smo tako nešto da imamo da bi podržali te starije uređaje. Što se tiče pakovanja i celog proizvoda gde može da se poruči, mi smo imali poručbine u preko 30 zemalja sveta, možda i više. Zapravo to je bio broj koji sam dao kada smo spremali dek, to je bilo na leto, ali posle toga je bilo još više i jače, ali uglavnom na tapni.co, to je naš domen koji smo kupili još na početku, tu je online shop, trenutno šaljemo worldwide, tako da... Znači, korisnici Srbije mogu da kupe svoje... Tako je, još bolje je na rs.tapni.co, to je specijalna srpski sajt sa 30-40% popusta. Strava. Za srpsku tržištu, tako da... Slušaj, ko gleda ovaj video, definitivno ćemo se postarati da negde ostavimo link dole u opisu da ljudi mogu... To bi bilo super, da. Ajmo dalje da pređemo, ovaj, koliko se taj neki, da kažem, networking u ovo doba pandemije možda malo i razlikuje od da kažem, networkinga pre. Ovaj, da li vidiš jedno ovako rješenje da će možda da bude, ne samo zato što ima tu digitalnu komponentu, nego da kažem, možda i opet ta ono kao contactless, sve je danas contactless, znaš ono, ne žele ljudi ni čak hranu da im ovaj dostavljač ovaj, dostavi, nego da se eventualno ostavi ispred vrata. Da li vidiš da je to možda još jedno rješenje, još jedan, da kažem, ovaj, ono, još jedna cool stvar koja negde vaš proizvod nudi, je zapravo da onda ljudi ne moraju da kažem da ono, vade svoju vizit kartu, znaš, ono, na kraju dana ima malo i taj ono, domen ekologije, da je ovo jedno ekološke rešenje. Tako je. Ali ovaj, kako ti vidiš negdje taj networking u 2021. pa ja to i u narednim godinama? Trenutno, kada smo mi to jest lansirali prodav u tom lockdownu, networking nije ni postojao. Postojao je, ali to su bili virtualni eventovi gde Tapni ne bi bio koristan zapravo. Kada su svi kući, Tapni kao fizički produkt ne dolazi uopšte do upotrebe. Tako da moment našeg lansiranja i razvoja uopšte nije bio sjajan, ali kao što sam napomenuo, od iPhone 10 je nadalje dosta je rano još uvijek za Tapni da postane nešto što će ljudi da koriste svakog dana, samim tim što je tehnologija malo nova, nemaju tu naviku da to koriste. A naravno i u dobu pandemije kroz sve ove virtualne eventove networking se malo promenio. Ljudi više koriste video kolove, zoomove, sede kući, rade remote i ti veliki eventovi i skupovi su, evo, tek sada, kako sam ja mogao da vidim, počeli da se događaju uživo, gde mogu da razmenjuju kontakt podatke i tako dalje. Tako da, sve se menja, ali i dalje vizit kartice se poručuje, svaki radnik, ja mislim da u nekoj velikoj firmi on dobija tu vizit karticu,
oni poručuju opet stotine i stotine tih papirnih vizit kartica koje na kraju završe. Pa da, treba razmišljati o ekologiji. Znaš, na kraju dana kao nije ni to pitanje da li ću ja da poručim ono 50, 100, 200 vizit karti, pitanje je koliko će ono firma, koliko će neke velike organizacije da poruče, tako da, znaš, ono to zaista kad poglaši velika ušteda, kao, eto, zašto možda Tapti može da postane kao B2B rešenje na kraju dana. To je naš cilj da. Trenutno za naredni period, zato što smo videli da nam se sve više i više kompanija, velikih kompanija javlja, kažu da je to cool rešenje, da oni to žele za sve svoje zaposlene. Šta bi mi mogli njima da ponudimo? I onda su krenula pitanja, da li imate jedan dashboard na kojem mi možemo sve da menadžujemo sve kartice, sve profile, da li možemo da im zabranimo Tinder i OnlyFans, da naši radnici ne mogu to da imaju, i tako neka pitanja iz tog corporate worlda koji su ono standardna, a zapravo nama su bila na totalno iznenađenje tako postavljena, tako da je... Da, to ti je kad kreneš ovaj od proizvoda, ne nužno da pivotuješ, ali dalje da ga razvijaš i onda shvatiš ove neke kompleksnosti. Da, mi smo u Evropi jedni od prvih digitalnih vizit kartica tako lansirali produkt koji nije postojao pre. Postojale su NFC kartice, NFC tehnologija je stara 20 godina. To znamo još kad smo se prebacivali ona infrared, to je već od tada bilo u upotrebi, ali kao što sam rekao, iPhone nije imao tu mogućnost. Tek od iPhone 10 je to krenulo. iPhone 10 je opet skup uređaj koji još uvek nemaju, pogotovo u Srbiji, toliko ljudi. Na zapadu je to drugačije, u Americi je to bilo već standard prošle godine. Kada... Vidi, imaš i tu drugu školu mišljenja, to je da će ljudi u Srbiji pre da imaju najbolji iPhone nego da imaju stabilan posao. To je druga škola mišljenja. Koliko je zapravo negde onda i veliko tržište? Mislim, kažeš eto da ste prvi u Evropi, ja verujem da svakako ima i drugih rešenja, ali naravno to je sada, kažem, tržište koje tek u probaju, tako da ono, imate da kažem taj zdrav negde entry. Koliko je neko procenjeno tržište koje vi napadate, evo, na primjer, mislim, rekao si da ste dostupni čitav širom sveta, ali ajde negde da se možda fokusiramo na Evropu. Da, pa sam market vizit kartice godišnje procenjene od tih statističkih sajtova na 4 milijarde. To su samo papirne vizit kartice koje kupuju kompanije i ljudi. Dok je naš market zapravo i veći, zato što Tapni kupuju ljudi koji nikada pre nisu kupovali vizit kartice. To su mlađe generacije, kako ih mi zovemo, Millennials and Generation Z, koji samo kupe Tapni kao gadget, da bi jednostavno šerovali svoje društvene mreže, Instagram, TikTok ili sve ostale stvari. Tako da je market dosta veći. Kada gledamo taj svetski nivo. Naravno, Tapni, kao što smo rekli, B2B otvara još veća vrata tom subskripcijom koja će biti na mesečnom nivou tim velikim korporacijama, zapravo produkt dosta jeftiniji, ali ceo taj dashboard sa tim podacima koji će njima biti dosta od značaja da oni vide, na primer, zamisli kompaniju koja ima preko 150 zaposlenih u prodaji. Oni non stop daju te vizit kartice, zamisli samo tu količinu podataka koje imaju prilikom sakupljanja lica, zato što ja kao Tapni vlasnik Tapni aplikacije i produkta, kada tapnem tvoj telefon, ti imaš tu connect formu, ti možeš da popuniš svoje podatke i pošalješ meni, tako da su oni eto sačuvani u connections list. Ja imam u desnom tabu dole listu svih ljudi koji imaju Tapni profil ili ne, Strava, da. Koji su se povezali sa mnom, tako da, na primjer, kao velika korporacija, ja mogu da iskoristim sve te liste, sve te kontakte u taj centralni dashboard kompanije koje opet pripadaju kompaniji. To su neverovatne stvari da neko može da tako lako prikupi te podatke, digitalizuje ih i eksportuje, na primjer, to što mi razvijemo dalje je eksport u neki omiljeni CRM poput Salesforce-a, HubSpot-a ili slično. Tako da kompletan proces je automatizovan. Ja verujem da niko danas ko dobije vizit karticu neće uzeti, aha, sad ću ja da uzem vizit karticu, pa da je kucam u Salesforce i da je sačuvam u HubSpot, a još gore u telefon da kucam ime, prezime i tako dalje. Jednim klikom na Tapni profilu postoji ta kontakt kartica, da ja mogu jednim klikom da sačuvam ceo profil sa slikom, imenom, emailom, brojem, svim linkovima, porukom, tako, u kontakt telefona, što je još značajnije. Bolje, da. Da, bez neke dodatne komplikacije. Da. Definitivno ja moram provam vaše rešenje. Tu su produkti koje smo doneli. Hvala. Ajde pričamo malo o investiciji. Evo, nedavno je baš izašla informacija da ste oko grupe, tj. Da ste primili 200.000 dolara od grupe anđelskih investitora koji su negde okupljeni od oko te, da kažemo, i grupe, zapravo oko inicijative Digitalna Srbija.
To je zapravo prva, da kažem, od investicija. Poznam neke ljude koji su, da kažem, u toj grupi. Investirali su i u neke druge startupe i svakako, da kažem, biće više tih stvari, što je meni cool, jer evo koliko već 10 godina pratimo ovdje industriju u Srbiji, naš, jako je bilo malo anđelskih investitora. To si baš mogao onako na prste jedne ruke da nabrojiš ljude koji su eventualno nešto investirali. I vidim sada da je broj ljudi koji žele da rade takve stvari veći, što je definitivno super. Ali vi niste samo došli u Srbiju zbog novca, to ste mogli, kao što si rekao, i u Austriji i drugim nekim evropskim zemljama da dobijete. Vi ste ovde zapravo došli zbog poslovnog iskustva, što je, koliko sam ja makar shvatio, bila jedan od najvećih razloga zašto ste odlučili zapravo da primite investiciju, zašto ste negde odlučili da radite sa investitorima u Srbiji. Pa ajde, možemo malo da pričamo o tome, kao zašto investicija u ovom trenutku i koliko je zapravo vama značajno da proizvod razvijate uz pomoć ljudi koji su, dakle, već okupljeni oko nekih velikih kompanija ovde u Srbiji, koji negde, da kažemo, mogu da vam pomognu sa tim savjetima i, verujem, i sa kontaktima. Da, ceo plan, tako reći, tog fundraisinga je došao zapravo skroz slučajno. Ja sam i svoj prošli taj startup pičao raznim investitorima i video da, kako bi moj otac rekao, oni će doći tada kada, investitori će doći tada kada ne budu baš neophodni. Moći ćeš da živiš i bez njih. Tako da Verbify nije mogao da skalira bez te neke veće investicije. I onda startup se osjeti kao neki parazit koji non stop koristi taj novac da bi razvijao dalje i dalje. Dok to je skroz ok ako raste baza customera, ako raste usage, ceo traffic i tako dalje. Postoje dosta startupova koji nemaju biznis model usavršen na početku, koji funkcionišu tako što se finansiraju iz investicija. Ali u našem slučaju sada, kad je Tapni u pitanju, to je jedan e-commerce produkt gde se jasno vidi biznis model. Nismo imali gotov proizvod posle 4 meseca razvoja. Počeli smo krajem decembra, 15. marta lansirali produkt, poslali prvim prijateljima u inostranstvu, u Americi, u Rusiji, gledali kako će se ponašati cijela logistika u doba korone, što je dosta bilo pomoćno. Izazovno, da. Verujem da i danas. Tako je. Imamo dosta problema što se toga tiče, ali imali smo sreću da nam se javio jedan dečko iz Francuske preko zajedničke prijateljice. On se bavi pomaže startupovima da realizuju novac. Tako da se on nama javio, to je Robin, ovim putem ga pozdravljam, verujem da neće razumeti šta pričamo, ali pošto je Francuz, on nam se javio i sa nama radio dobrih mjesec dana, intenzivno svakog drugog dana, tako baš nas je pritiskao da napravimo taj prvi pitch deck. To je ono što svaki startup mora da ima. To je vizit kartica startupa, taj pitch deck mora da bude skroz jasan i to the point. Maksimalno 15 slajdova gdje će biti objašnjena cijela ideja, problem, rešenje, tim, ideja, market i tako dalje. I sada, kada smo mi sa njim prolazili kroz ceo taj proces, mi smo to prvi put u životu radili. Nismo imali iskustvo uopšte kako treba prezentovati tu ideju, kako treba prezentovati investitorima. Opet je to jedna sekcija za sebe. Postoje ljudi koji se samo time bave, koji se zaposlu u startupu, koji samo rade fundraising, gledaju kako da rezuju. Tako je. Tako da, mi smo već u aprilu i maju počeli sa tim prvim pitchovima, tim prvim VC fondovima u Evropi, sa kojima nas je spajao zapravo Robin. On je imao kontakte od ljudi, od agenata koji su Speed Investu, na primjer, u Stride-u i tako dalje, u sličnim VC fondovima u Evropi. Imali smo par pitchova i uglavnom su nas odbijali zbog nedostatka prodaje, jer mi smo tek počeli. Mi smo znali da ćemo biti ok sa prodajom, da smo drugačiji, da smo bolji. Tražili smo prvi veći traction, jel da? Da, i tražili su veći traction. Njima je bilo skroz nesigurno. Videli su da postoje slična rešenja već u Americi, na drugim delovima sveta. Tražili su tu jasnu razliku, u čemu se vi razlikujete toliko od drugih, što je u početku bilo mnogo teško. I negde u julu mesecu smo krenuli sa tim, pokrili sve te rupe koje naš MVP imao par meseci, iskrpili taj pitch deck koji imao isto dosta rupa što se tiče tih otvorenih pitanja koji dolaze nakon pitcha. Tako da smo pokušali da što više tih stvari zatvorimo unapred i onda nam se javio dečko iz Minhena, Vladislav, koji je naš čovjek Srbin, on radi za Axel Springer, njihov VC fond, traži startupove koje bi on preporučio da taj fond investira. I on je nas video na neku Instagram reklami koju smo mi čisto onako pustili kroz Srbiju malo da vidimo kako će ljudi reagovati.
javio se meni na Instagramu, odradili smo jedan video poziv, rekao je da je super, preporučit će nas u taj APX fond da pičujemo tamo. Pičovali smo, opet bili su nas iz istog razloga, on je rekao super vam je produkt, nemojte da stajete, nemojte da gubite nadu, skroz je normalno, oni su rekli ajmo da se čujemo kroz par mjeseci da vidimo kako ćete raditi distribuciju, jer to je ključ zapravo uspeha jedne e-commerce platforme ili bilo kog biznis modela zasnovano na toj online prodaji. Da. Kako će tvoj produkt dospeti u ruke korisnika u Americi, danas u doba korone, iz Evrope? Nemoguće. To je, pogotovo neki produkt koji košta ovako kao naš od 15 do 20 eura, dosta je jeftin da bi se platio taj brzi shipping do tamo, plus carina i tako dalje. To je bilo nemoguće. To su oni znali odmah. Odmah su nas stavili do znanja da kada su videli da je hardverski startup, da postoji produkt, crvena lampica se pali, odmah pa zauzmeju gaz. Baš sam te zato i pitio, znaš, kao ono, malo je startup u Srbiji koji razvijaju hardver upravo zbog tih problema. Da, to je definitivno najteži deo našeg biznis modela trenutno, tog skaliranja, upravo iz tog razloga distribucije, ali i iz razloga personalizacije. Znači, mi smo od prvog dana ponudili naše kartice sa online editorom na sajtu, gde ljudi mogu da stave svoj logo i ime. Što je mnogo dobro, ali to je taj mač sa dve oštrice. On pravi dosta veći revenue, zato što za svaku kastomizaciju se ide upsell. Prave se tih dodatnih 5 eura za logo i tako dalje. Ali, s druge strane, kartica se pravi po narudžbini u tom trenutku kada je stigla porudžbina. Tako da, opet to skaliranje je preteško, ne može da se odrede hiljade produkta unapred da se šalju, zato što je svaka porudžbina nova, plus customeri su razmaženi danas zbog Amazona i svih ostalih giganta koji pošalju produkt za dva dana od kada oni poruču. Svih tih problema i dalje ste uspeli da nađete zapravo investitor u Srbiji, jel da? Tako je. To se desilo, kao što sam pomenuo, Vladislava. Vladislav je nakon te veze nas spojio sa Natašom Škrbić, koja je projekt koordinator u digitalnoj inicijativi Srbije. Našli smo se naskadarali, na kojoj ja nisam bio pre toga, skroz cool atmosfera, sjeli smo zajedno sa njima u nekom baru, počeli da pijemo, pričali, upoznali se, skroz cool atmosfera, gde je Nataša nas skroz gotivila. Mi smo nju skroz onako pridobili našom energijom više. Ona je videla, probala tapni u tom trenutku i njoj je palo dosta novih ideja šta bi to moglo da postane na kraju, zato što je ona tako inovativna, non stop prati start-upove, videla je našu energiju, videla je šta smo pre toga radili, da kidamo, da smo non stop, da smo 24 sata na tome, tako da je ona odlučila da nas bez dileme spoji. Mi smo rekli o kojoj sumi, kojoj investiciji se radi, koliko novca nam je potrebno za tu prvu fazu, prvu rundu. Tako da ona odlučila da i rekla nam u fazonu kao pa ja ću da vas spojim sa Anđelima, oni mogu da investiraju taj novac. I ja kao neko ko se preselio u Austriju pre 6 godina, pre početka studija, ja sam mislio da u Srbiji ne postoji ništa, da u Srbiji postoji par start-upova, možda kao Tenderly koji je dobio 15 miliona ili tako neki kripto projekat, nisam uopšte imao to poverenje u srpske investitore da će neko sada izdvojiti 200.000 eura i kao investirati u naš startup za procente. Meni je to bilo neshvatljivo u tom trenutku. Baš sam bio skeptičan, ali sam ostao cool, sa Natašom skroz ok, i posle mesec dana čak ili možda više stiže poruka od Nataše: ljudi, ja sam vam zakazala sastanak sa Sašom i Vladanom i osnivačima Vega IT iz Novog Sada. Vega IT, ko bi rekao. Ja kucao na internet, vidim Vega IT, cool website, outsourcing firma, nisam očekivao taj utisak koji sam dobio nakon što sam se pojavio tamo i video svojim očima kako to izgleda. Ta kompanija, to treba da, ja sam svima kažem da organizuju ekskurziju u Vegu, ko želi da bude, da se bavi preduzetništvom, da bude jednostavno predmet preduzetništva u osnovnim školama ili u srednjim školama, opcioni predmet, gde će se organizovati ekskurzija, pravo Vega IT i slične firme u Srbiji, da ljudi vide kako je to atmosfera, kako se radi, koliko programira na jednom mestu i kako izgleda taj prostor. Jer ja nisam tako nešto video u Austriji. Da. Bio sam na raznim meetupovima u IBM, u sličnim firmama u Austriji, ali to nije uopšte tako kao što je u Novom Sadu.
to se desio, taj sastanak se desio zapravo nakon tog pitcha gde su oni rekli, ok, investirat ćemo, sviđa nam se tim, što je nama bilo dosta čudno, ali onda sam tek na kraju video da se radi stvarno o ozbiljnim, ozbiljnim kompanijama i ozbiljnim, ozbiljnim ljudima koji kao Saša podstiču svoje radnike da razmišljaju kao preduzetnici, što je nešto nestvarno, svi se kriju, svaki tako reći gazda ili šef u Srbiji, srpski gazda, on čuti i ne postiče svoje radnike. Da, to ti je kod nas što i dalje imaš nažalost taj problem gde je većina ljudi u firmama naš onako nekako im se govori da ne talasaju mnogo, znaš, da dođu da odrade svoj deo posla, dok ovo eto, mislim, sam si rekao, ima firme u Srbiji koje gledaju malo i mimo toga. Da. E sad, u sklopu, da kažem, ti investicije, vi ste zapravo odlučili da ono i kompletan IP, da manje više firmu iz Austrije, tako reći, preselite ovde i u Srbiju. Ljudi to uglavnom ne bi uradili, što zbog regulativa, što zbog drugih nekih razloga, ali evo, sviđa mi se vaša energija, ako ništa i odlučili ste to da uradite, pa ajde malo da nam ispričaš i o tome, kako je došlo do te odluke, šta zapravo onda radite ovde u Srbiji, jer zapravo koliko sam shvatio, ovde ste se pokrenuli i development team i svakako ćete zapošljavati u narednom periodu, jel da, to je neki plan. Tako je. Kroz tih par intervjua sa biznis anđelima okupljenih oko digitalne inicijative Srbije, to je bio klasičan pitch gde je bilo njih desetak. I slušali su nas, slušali su ceo produkt, postavljali su mnogo pitanja. Q&A je trajao 45 minuta, baš su nas onako bušili tim biznis pitanjima, videli su da imamo mnogo otvorenih rupa. Mi smo čak šta ceo tapni i do sada razvili i koristili firmu Verbify, koja se zove Verbify i dalje. Nismo gubili vremena ni malo na otvaranje nove firme. Skroz je bila ideja što pre na tržište. Zato smo imali dosta tih naučili rupa. Ste iz greške, da. Naučili smo iz greške, ali smo sada na kraju platili malo više cenu, zato što traje malo više proces oko osnivanja nove firme koja ne postoji. Glavna firma će se sada osnovati u Srbiji, zato što imamo šansu. Mi smo to odlučili kao tim i nije bio uslov za investiciju. Biznis anđeli su rekli, ako želite zeleno svetlo imate, investirat ćemo u austrijsku kompaniju, to je austrijsko društvo, otvorit će se tamo, doći ćemo za Austriju ako treba, potpisat ćemo te dokumente. Uopšte nije bio uslov da mi odlučimo da dođemo za Srbiju. Jedna od stvari je bila ta što moj suosnivač Miloš nema radnu dozvolu u Austriji i bilo bi teže da se tamo aplicira da se dobije radna dozvola. Moguće bi bilo, ali dosta težak proces u Austriji trenutno zbog svih imigranata, tako da to je jedan plus, još jedan plus bio da otvorimo firmu tu glavnu u Srbiji. Jednostavno naša odluka. Osetili smo isto samo kao Srbi koji su se preselili u inostranstvo, tu taj neki osjećaj, povezali smo se sa investitorima, oni više rade, verujte mi, sve ovo za razvoj srpskog startup ekosistema. Produkt kao produkt, tapni, nije ništa specijalno. Ti iskren možeš da budeš i da vidiš da ovo može lagano da se iskopira za par meseci, kada sednu ozbiljna ekipa programera i krene to da radi. To nije nešto, oni su to videli, oni imaju ljude, oni su u toj branši i znali su da je veliki problem što se toga tiče kada je pitanje u produktu. Više im se svidio tim i ta energija koju smo imali i taj naš cilj, gde smo mi njima još na tom piču rekli da mi otvaramo nova tržišta poput Saudijske Arabije, Meksika, da želimo to na globalnom nivou da radimo, da realizujemo narednu rundu sledeće godine, gde su oni videli tu viziju i poverovali nama kao tim da ćemo mi to lansirati i uspeti to da uradimo. To ti je ono što kažu investitori, ne investiramo mi u ideju, mi investiramo u tim. Uglavnom je tako. Da. To je na moju žalost, meni se to nije baš toliko svidelo, zato što ja sam opet želeo da produkt bude taj koji se njima dopao, ali na kraju... Ali znaš šta, tu moraš i kao mladi osnivač da budeš svestan da jednostavno kao, ne treba biti zaslepljen idejom. Negde danas sam to čuo, znaš kao, ja imam 1000 ideja, 1001 ideju, znaš kao, ali džabe sve te ideje ako niko nema da ih sprovede, tako da investitori u Srbiji, ali i svuda u svetu investiraju upravo u tim. Upravo si, ideja kao ideja za bilo koji produkt, za bilo koji startup je totalno bezvredna. To ljudi moraju da znaju. To nema nikakvu vrednost dok se ne okupi tim oko te ideje koje može tu ideju da lansira i da plasira na tržište. Ovaj opet startup je bio više, od samog starta smo videli da je najteža stvar skaliranje i opet biznis. I opet neka, još jedan veći motiv da se bavimo malo drugim stvarima koje nisu suvi tech i suvi proizvod, već i eto,
ceo internacionalni plasman na, na druga tržišta, skaliranje i to multipliciranje biznisa, da eto može u Meksiku da se lansira isto tapni koji je na španskom, da se prodaje tamo po istom sistemu kao ovde, da se koristi ista aplikacija, ne druga, da se ne zove drugačije nego da se zove tapni i tako dalje. Ili El Tapni. Tapni se zove, naravno. Ne, ali El Tapni na španskom. A, El Tapni, da. Jako, jako glupa šala. Evo, da je Tadić tu sad bi mi rekao da je izuzetno glupa šala. El ne, ne, meni se sviđa El Tapni. Da. A, evo, za kraj imamo što toliko vremena, pa da te pitam, ovaj, koji su neki ono, naredni planovi? Mislim, dobro, sad pokrećete firmu ovde u Srbiji, da li ćete zapošljavati, koje pozicije ćete zapošljavati? Da ne pričamo sad ovaj, kao planujemo do kraja godine, pošto nam je ostalo još svega dva meseca, ali kako vidiš ti možda negdje na kao prvu polovinu 2022. Koji su neke, sad da kažemo, ono, kao prve stvari na spisku za uraditi? Da, nakon što završimo sa celom osnivačkom strukturom, tom srpskom firmom, novom austrijskom firmom, koja će biti, srpska firma će biti 100% vlasnik austrijske firme i tako dalje, plan je naravno da se fokusiramo pre svega na produkt. Dosta stvari ima na našoj to-do listi što možemo da dodamo kao u aplikaciji, tako i u tom dashboardu koji sam pomenuo za B2B. Želimo da otvorimo to, taj novi market, da onboardujemo prve velike customere koji su nam se već javili, čekaju, stoje na waiting list za taj dashboard, za taj management, hiljade kartica svojih zaposlenih i tako dalje. Tako da ima tu dosta posla, treba će nam ozbiljni programeri u Srbiji, nadamo se da ćemo naći dobre talente ovde. Videli smo da nije lako, velike kompanije se grabe za talente kao i start-upovi. Razlika je ta što eto, u start-upovima mogu da očekuju opet neki skin in a game, pogotovo ti prvi članovi tima koji bi trebalo u Srbiji već da bude standard da dobiju stock options, već na, kao po tim vesting ugovorima, ako ostanu više od ili dve, tri godine, mogu da očekuju taj procenat kompanije. Tako da to je jedan i najveći motivacioni faktor da ljudi pristupe startupu i da se bave time. Tu je ono što se kaže gaz 24 sata, dosta se uči, radi se više stvari nego što se radi u velikim kompanijama i napreduje se mnogo više. Tako da pozivamo eto programere, da li seniore ili mediore ili juniore, da nam se jave, uglavnom je fokus na JavaScriptu, tako da neka nam se jave na LinkedInu, preko maila, na web sajtu. Ako... Da, neka te nađu preko tapnih profila. A mogu i preko tapnih profila, da. Ostavićemo svakako tvoje kontakt podatke, naravno, i do sajta, pa da i slušalci i da, naravno, gledalci mogu da vide o čemu se rade. Mihajlo, hvala ti puno što si bio naš današnji gost. Puno sreće, naravno, u daljem razvoju te ideje. Još bolje da kažem, puno sreće sa zapravo zapošljavanjem kvalitetnog kadra. Mislim da će ti tu više sreće biti potrebno. A za vas, dragi slušalci i gledalci, još jednom sam mali podsjetnik, pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovim epizodama. Takođe, Office Talks podcast možete pratiti i putem audio platformi, linkovi su dole u opisu. Toliko od nas dvojice za danas, a mi se vidimo naredne nedelje. Ćao! Hvala što ste ostali sa nama do kraja. Pogledajte koje smo to još epizode izdvojili za vas. Nalaze se ovde.